mesecu! Poko astronaut danas putuje na mesec. Sa gospodinom Marfijem. Gospodin Marfi! I Minus hoće da ide na mesec. Svi nose svoja astronautska odela. Da li nešto nedostaje? Šta vam još treba da biste otišli na mesec? Poko ima ideju. Poko, pipiti, pop! Šta to crta? Veliki nos? Veliku ribu? Svemirsku raketu! Ups! Pala je! Ideja! Sada je spremna za put na mesec. Minus je napravio prozor na raketi. Prozor za Poka. I prozor za gospodina Marfija. Da li je sve spremno za poletanje? 3, 2, 1. Poletanje! Molim vas da za vreme leta držite glave unutar rakete. Raketa je sletela na mesec. Na mesecu je sve drugačije. Zemlja je sad baš daleko. Na mesecu sve odskače. Poko astronaut je odlučio da se popne na Mesečevu planinu. Gospodin Marfi se popeo na Mesečevu planinu. Ura! Minus se popeo na Mesečevu planinu. Ura! Mesečeva planina je visoka. Da li se povredio? Joj. Poko, jesi li dobro? Zabrinut je. Ne može da se popne na planinu. Šta ćeš uraditi? Razmrdava se.
Napravio si pauzu i razdrmao se. Da li se osjećaš bolje? Mnogo bolje. Odlično, Poko. Znam da si bio zabrinut jer nisi mogao da se popneš na planinu. Previsoka je. Šta ćeš uraditi? Male gusenice su dale ideju Poku. Ura! Poko se popeo na Mesečevu planinu. Uz malu pomoć Minusa. Poko astronaut danas ide na mesec. Sa Minusom i gospodinom Marfijem. Najbolji prijatelji pomažu jedni drugima. Devojčice i bombonice, dečaci i gorile, vreme je za Pokovu predstavu. Pokova kućica i Minus je tu. On najviše voli svoga Poka. Pokova kućica, igramo se svi. Pokova kućica, dođi sad i ti. Dvorište je veliko i veseli su svi. Kada pticu ugleda, Minus pošašavi. Pokova kućica, igramo se svi. Pokova kućica, dođi sad i ti. Na drvetu stalno je veverica gust. Minus kad vidi je pošašavi skroz.
se pozdravimo. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji